Danas ću vam pričati o Twin Flame kao božanskoj konekciji, Divine Connection, i to je jedna od najznačajnijih, ako ne i najznačajnija tema o kojoj možemo pričati. I kada sam razmišljala kako da vam to objasnim, kako da govorim o toj temi, setila sam se kako sam ja došla do toga pre nego što sam i znala za Twin Flame. Znala sam, ali nisam sebe definisala kao Twin Flame. Sada ću vam to opisati. Ne znam da li ću moći da opišem i ono što je posebno, da ja to nikada nikome do sada nisam opisala, evo sad pričam javno. To je bilo suviše lično za mene, a drugo mi je komplikovalo u tom trenutku život, prebacivalo na nešto drugo i otvaralo mnoga neka pitanja za koja u tom trenutku nisam bila spremna. Znači, zbog toga je to ostalo samo za mene. Radilo se o tome da je to bilo nekoliko mjeseci nakon aktivacije mog Twin Flame procesa. Sve što opisujemo za Twin Flame dešavalo se u tom meni periodu i uglavnom tih nekoliko mjeseci je bilo lepo i neki ludi i skroz magijski i magičan, ali pozitivan tok. Sve do te jedne noći koja je bila tragična i koja je bila traumatična i ja sam uspela iz tih svih događaja da izađem. Sada vam to neću opisivati, nema značaja, desilo se pre mnogo godina i pričam to samo zbog božanskog. Znači, ja sam uspela da izađem, ostalo je da pozovem nekog ko treba da mi pomogne u tom trenutku i ja sam u imeniku našla jednu osobu. Međutim, u tom trenutku je došlo do te božanske intervencije. Ona je izgledala tako da je mene božansko obuhvatilo, da je prošlo skroz kroz mene, kroz moje telo, kroz moje misli, kroz sva moja, ne samo fizička, sva okolna tela, sve je bilo božansko. Moja svest se proširila, ja sam se nekako skoro prisajedinila sa tim božanskim znači morate da shvatite da sam u tom trenutku bila izuzetno istraumatizirana, ništa u meni nije bilo sem traume. Nikada nisam baš razmišljala, ali sigurno nisam mislila da ću ikad ili skoro osjetiti ljubav od toliko nekih negativnih osjećanja koje su i strašni, koji su postojali u tom trenutku u meni. Međutim, to božansko, to je verovatno trajalo samo nekoliko sekundi, ali vreme tu ne teče tako kako je na zemlji. Ja sam bila potpuno isciljena od te traume, znači ništa od toga nije bilo i ja sam bila samo u ljubavi. Znači, mene je preplavila ljubav i onda se sve to povuklo, ja sam ponovo se vratila u moje telo, ali nisam mogla da negiram da se meni desilo jedno takvo iskustvo. Ne znam koliko sam vam opisala, ali meni je to bilo nešto neverovatno i danas nakon tolikih godina mi je neverovatno. Nakon toga ja sam okrenula sasvim drugi broj od onoga koji sam nameravala. Tokom svih ovih godina, samo da kažem, onda sam zato sam preskakala božansko, jer ono meni nije reklo postupiti ovako ili onako, ono se povuklo i to je bila moja odluka. Tako da sam ja ljudima samo govorila o mojoj odluci, mogla sam da preskočim, jer, kažem, da sam se uplela, ispalo bi da je meni božansko reklo ovo ili ono je samo meni proširilo svesnost. Samo. To sam počela tokom ovih godina, desilo se na nekim raskrsnicama da ponovo ugledam to božansko i da ono dođe kod mene. Obično ja idem kod njega, ali na razne načine, samo je
to božansko je to toliko da ja osetim tu božansku ljubav, božansku energiju, božansku povezanost, jer ja nju prepoznajem, ja radim i meditacije kad ja idem kod tog božanskog i to proširenje svesti. I uvek je bilo da donesem neke sasvim druge odluke nego što sam nameravala. Ali nije to, mislim, ne kaže vam božansko ništa da je sad nemoj, nego prosto radi se o tome da je u toj, ta proširen, to je, znači ja sam nakon tog prvog događaja tražila odgovore i onda sam to našla Twin Flame priču koja mi se uklapala i u prethodne i u to što je Twin Flame uvek se definiše kao božanska konekcija. I to je put ka, i objašnjava se kao put ka svesnosti, ka prosvetljenju ko u to veruje, a to je bilo upravo to što sam ja u tom trenutku doživela. Znači, tad sam ja bila svesna da je ta priča mnogo veća od onog što sam ja dotle razmišljala. I ta priča je, znači, to je suština Twin Flame, da je to put ka svesnosti, da je to svesnost, da je to povezivanje sa božanskim, dovođenje božanskog na zemlju. To ne znači da ćemo mi naš lik, znači božansko vlada za sve, ne znači da ćemo mi ovaj naš lik dovesti u neku lošu poziciju, ono se odnosi i na nas i na druge. Radi se samo da nećemo posmatrati isključivo iz naše pozicije. Ne znači da nećemo ni vidjeti zlo, ali recimo kako Neale Donald Walsch u jednom delu kaže, kad on govori o maloj devojčici od 3 godine koja na svom rođendanu prospe te sokove i uništi svoju rođendansku tortu. To su ti zli ljudi. Ljudi koji zauzimaju malo te svesnosti. Znači, mi naravno da imamo pravo da se zauzmemo i da reagujemo na njih, ali kad smo samo i mi u maloj svesnosti, mi smo besni, vidi ovaj zao, vidi misli da može zlo, sad ću ja njemu da pokažem, sad ću ja njemu... Ali u toj svesnosti mi shvatamo da je on mala devojčica koja prosipa tu sok, koja je nesvesna tih svojih postupaka. Ne znači da nećemo odreagovati, ali prosto ta svesnost nas vodi ka drugačijem posmatranju, drugačijem reagovanju, drugačijem doživljavanju. I mi ne znamo sve, ne znamo kako će se odvijati naš život u toj svesnosti, ali upravo to jeste predaja tom božanskom, jer to je prosto taj put u kome mi, onaj ko traži odgovore, ko traži kontrolu, to je ego. Znači, mi se predajemo tom božanskom, tom svemu i smatramo da ćemo tako biti moćniji. Mi ćemo odreagovati na sve, ali ne po naučenim obrascima, nekako je ovaj lik sad zna da mora da postupi. Možemo nekad i tako, ali imamo odluku da bude i drugačije. Eto, to je priča o božanskoj konekciji, o tome može da se priča, to je cijela priča i ceo ovaj kanal ću se ja truditi da bude na toj božanskoj konekciji, jer nema važnije nego da mi Twin Flame budemo na toj frekvenciji, to je naša misija.